zavodu za smeštaj odraslih lica Male pčelice u Kragujevcu, koji postoji više od 4 decenije i ima 900 korisnika, dograđena je kuća za posete i završeno renoviranje kuhinje i vešeraje. Za renoviranje i opremanje kuhinje savremenim aparatima uloženo je 10 miliona dinara. U njoj se dnevno pripremi 4.500 obroka. Kuhinje i vešere su žile kucavice ovog zavoda, renovirali smo ih u segmentima, nije moglo, proces proizvodnje nije mogao da stane i danas smo veoma, veoma ponosni i sretni na sve ovo. Ovde je potpuno zatvoren lanac proizvodnje hrane. Naša ekonomija, sveža hrana dolazi ovde, ovde se obrađuje naša trpezerija i isporučuje našim korisnicima. Znači, to je vrlo kratak lanac, jako efikasan i bezbedan. U kući za posete će moći da dolaze porodice korisnika, u vešeraju se dnevno opere 2 tone veša, a u sklopu terapije korisnici će biti radno angažovani u sva 3 nova objekta. U skorije vreme u zavodu planiraju da izgrade i etnosala. Gde planiramo da izmestimo 30 korisnika koji će živeti i raditi u tom etnoselu i za to primati novčanu naknadu. Sredstvima zavoda u proteklih 5 godina renovirana su i opremljena 4 od 5 paviljona. Obnovljena ekonomija, proizvede se oko 120 tona mesa za ishranu korisnika, a imaju i sopstvenu pekaru. U krugu zavoda nalazi se i hram, organizuju se kulturna dešavanja i manifestacije, pa institucija počinje da liči na manji grad.